Ovo su najbolje aplikacije za editovanje na telefonu i sve na ovoj listi su besplatne. Na ovoj listi su tri aplikacije. Jedna je za početnike, jedna je za one koji se razumeju u editovanje i jedna je za profesionalce. Prvo krećemo od one za početnike. Ta aplikacija je na trećem mestu na ovoj listi i zove se InShot. Iskreno, to je jedna od najboljih aplikacija za editovanje na telefonu. A, mislim, besplatne su sve, tako da još bolje što je besplatno. Ali ima, ako želiš nešto da kupiš u aplikaciji, to isto postoji opcija. Naprimjer, fontove ili, naprimjer, stikere. Tu aplikaciju koristim već nekoliko godina i verovatno editujem ovaj video u njoj. Tako da, jako je dobra i jednostavna za korišćenje. Tako da, preporučujem je. Aplikacija na drugom mestu se zove VLLO ili VLLO. I aplikacija je jako dobra, ali nije dostigla prvo mesto zato što je poprilično komplikovana za korišćenje. Ima efekte i ima mnogo zanimljivih stvari, ali nema toliko puno opcija kao prvo mesto. Aplikacija na prvom mestu je CapCut. Iskreno, najbolja aplikacija za editovanje, a besplatna je. A ta aplikacija je bolja od VLLO zato što jednostavna je, a ima mnogo više opcija za korišćenje. Znači, ima bukvalno sve profesionalne opcije. Neke opcije možeš naći i na profesionalnim programima za editovanje na kompjuterima. Imate da isečete pozadinu, imate da dodate jako, jako dobre efekte. Znači, evo, ovo su neke od efekata koje možete dodati samo jednim dugmetom. Znači, samo klik, a ovo je kraj videa. Lajkujte ovaj video, subscribeujte se. Ako želite, možete pogledati jedan od ova dva videa na ekranu. I to je to. Igramo ko pisne vreme kreće sad. Ćuti! Aplikacija na naravno, lajkujte se.